akcioni triler Poslednji strelac je već zaintrigirao publiku, iako je pušten samo trailer koji ste i vi sada, dragi gledaoci, mogli da vidite. 12. marta premijera filma. Ovoga jutra sa nama Aleksandra Belošević, glumica. Aleksandra, dobro jutro, dobro nam došla. Hvala na pozivu. Mi smo na ti, odmah da objasnimo našim gledaocima. Stvarno bi bilo previše da se persiramo. Aleksandra, film koji je i tekako zainteresovao mnoge, Jezić u glavnoj ulozi, mnogo zanimljiva ekipa generalno, Miodrag Miki Krstović, kaže, mi smo ispratili neke vaše, da kažem, izjave, nekako smo se oslonili na to šta ćete vi da nam predstavite, da nam kažete, da bismo znali šta nas očekuje između ostalog tog 12. marta. Šta nas čeka 12. marta? Pa, vidim najavu vrlo često kao akcioni triler. Ja mislim, ima tu akcije sigurno, ali ja mislim da je to prvenstveno jedna drama, dramska priča, možda sa nekim trilerovskim zapletom, ali generalno pa jedna uzbudljiva, napeta priča koja će sigurno ostaviti dobar utisak na publiku. Mislim da mogu stvarno da očekuju jednu zaista uzbudljivu i priču, kako vizualno, tako i kao scenaristički, jer mislim da je scenarij odličan. Kada izađemo iz bioskopa, hoćemo li biti srećni, tužni, hoćemo li biti zapitani, hoćemo li biti ljuti? Pa, ljuti ne, ali određenu dilemu, ajde da kažem, neku unutrašnju, sigurno možemo da osjećamo. Mislim da navodi film na različita razmišljanja, možda neke stvari u kojima ne bismo inače svakodnevno razmišljali. Ovo je nešto što nas nagoni da razmišljamo u nekim drugim životnim smerovima, s obzirom da se i film zasniva upravo gde naš protagonista ima tu dilemu da li da se osveti ili ne, da li da ode tim mračnim putem. Pa eto, možda publici može da to provodi. Ko zna kako će pitanje otvoriti zapravo svakom gledaocu na osobu u svojim nekim dilemama. Pa da. 12. marta je zakazana premijera filma, od 14. marta film će biti u bioskopima. Godinama već unazad traži se dobra tema, dobar scenarijo, dobra glumačka ekipa, da se napravi, opet da kažemo, u svemu uvek postoji neka revolucija, nešto novo, nešto što nije viđeno do sada. Vrlo često su tematike bile već i poznate, ali ako mi se ovo čini na prvu loptu, shodno činjenici, nisam pogledala film, ali ću biti 12. tu da ga pogledam, da je ovako neki malo američki žanr, malo holivudska neka priča, vuče na to? Tako je bilo i kad smo i prvi put i čitali zapravo scenariju. Pa, znaš šta, ja u suštini mogu čak to da primetim, jer posle, ja mislim, skoro 5 godina, mislim da Nenad Jezić nije imao premijeru nekog filma, tako da to je neki dokaz da se i njemu ovo na taj način svidelo, da on želi da bude deo ove priče i mislim da scenariju sam po sebi je već bio, što kaže, svetski, ali kad smo krenuli upravo i da na njemu radimo malo dublje, videlo se da tu ima na čemu da se radi i da se razvija. Scenariju generalno koje je napisao Bane Janković, a i Maja Todorović je naravno pomagala u dramatizaciji i kasnije, mislim da je odlično razvio likove, mislim da su odlični glumački zadaci, pa čak mislim da će publici to biti najveći pečat, da vide upravo ovakvu glumačku ekipu, mogu s toma kažem velikana, kao što su Miki Krstović, Miloš Timotijević, Nenad Jezdić, Nataša Marković u glavnim ulogama, tako da već oni sami po sebi obećavaju da će tu ipak biti nešto dobro. Eto, tako da ako to oni mogu da garantuju, onda ja mogu da kažem da je i scenarij zaista odličan. Da ispratio. Tvoja uloga? Moje uloge, ja tumačim lika Barbaru. Barbaru, jednog operativca koji izvršava različite prljave poslove za svog gazdu, kao neka Nikita. Ali nije, baš. Mi se to dobro. Pa znaš šta, više je kao, ja kažem, srpska modest i blez. To sam skoro pominjala. Zaista vrlo liči na tog britanskog karaktera, neko ko
čovek. Jak, jaka žena, zna što hoće, zna što želi, ali i sama ima neke svoje nedoumice, strahove. Ili frizura od tuda nastala? E, pa nije. To se desilo posle. Liči mi, moram priznati, zato sam pomislila. To su tako... Jeste, jeste promjena velika odnosu na nešto što sam imala pre toga, ali nije. Ipak je ovo malo drugačije. Da je tako na ozbiljnosti nekoj snazi. Da, da, da. Naravno, kada govorimo o bilo kom projektu, posebno glumačkom, glumci imaju tu potrebu da im bude lepo na setu, da uživaju, da ostvare neke prijateljske odnose, ukoliko ih možda nisu imali, ili i neka ta dobra atmosfera rezultira dobrim proizvodom. Oseti se to nakon emitovanja, da li serije, da li predstave, igranja predstave, ili čak i po najviše možda i filma, duže vremena je potrebno za snimiti film nego što se serije, da kažemo, danas snimaju. Kakvi su utisci sa seta, sa snimanja, da li bilo teško iz razloga što je danas izuzetno teško i snimiti film? Nije to danas ni tako jednostavno, treba obezbediti sredstva, treba učiniti da to izgleda svetski, jer ako je napisano svetski igrao, to bi bilo da ne izgleda tako. Tako je, tako je. Pa ja mislim da sam ja imala zaista sreće da sam deo upravo ovog filma. Ovo je moj prvi dokumentarni film, što mi je još dragocenije da sam upravo deo ovakve ekipe. Da, i slažem se s tom kad kažeš da je to jako bitno i da se na setu, da je na setu zapravo vrlo bitno da upravo bude ta prijatna atmosfera. Mislim da je to ovde bio slučaj. Moje scene su najviše bile upravo sa Mikijem Krstovićem, koji je pre svega fantastični glumac, zaista, prosto, bilo bi suvišno da bilo šta kažemo, da ljudi to već ne znaju, ali kao čovek, on je znao kako da priđe mlađim kolegi, na koji način mu se ophodi i kako mu pre svega olakšava posao. Mislim da je meni neverovatno, iako mu je prvi film, bilo dosta lako da radim sa takvim čovjekom koji je vrlo znao jednom rečenicom da mi objasni, da uputi, tako je, tačno šta treba da radim, i meni je sve bilo jasno, kristalno, tako da... Zašto je Poslednji strelac film koji je danas potreban publici? Pa osim što te navodi upravo na neka razmišljanja, potreban je i da se shvati šta nećete. Šta nećete u životu. To je najteže. Čekajte, mnogo je to teže. I to je nešto što, ja kažem, skoro sam davala negde intervju, ja kažem, negativci nikada neće biti pobednici. I to je ono što je... Da to ostaje tako, da dobro pobeđuje zlo i to... Pa, upravo ne znamo, to ćemo da vidimo. Nama je dobro. Ali tokom filma vidi se da tu negativci ne prolaze baš najbolje. Tako da, eto, ako ništa drugo... To je neka pouka za šire razmišljanje, i prosto narod treba i da shvati da nekada, mislim, i to dobro zna, ali da te nagine upravo na to razmišljanje, da ipak neki prljav put nije najbolji i da zahteva neke posledice, tako da... Šteta. Eto. Dobro. Prosto, pošto je ovo, kao što smo rekli, akcioni thriller, drama, da kažemo, nije možda za najmlađe, nije za onako od 70-70, jel' tako? Mislim da ne. Čisto da znamo nekada volimo da... Jeste, ima ovde i različite i puškaranja, i krvi, i svega, tako da ne, nije sigurno. Film i kao umetnost kao takva, dakle, ipak je... za nešto malo starije, možemo tako reći. Jeste, za starije. Mi se vidimo 12. marta na premijeri. Nakon toga, za naše drage gledalce, od 14. marta će biti širom Srbije, pretpostavljam, u svim bioskopima. A hajde da iskoristimo ovo naše vreme. Aleksandra, ima li još nešto što je valja da znamo? Neke predstave, nešto, gde, šta? Pa, moja predstava Brak mrako igram u Slaviji nastavlja svojim putem svakog meseca, tako da to je nešto aktuelno. A ono što se na leto očekuje, to je nova serija Gresi prošlosti, koja će biti na jednoj televiziji, tako da tu će isto imati publika prilike da me vidi. Hvala najlepše. Mi se vidimo uskoro ponovo. Kada budemo znali na kojoj televiziji, čekamo te ovdje da najavimo. Pozdravljamo celu ekipu. I dakle, Poslednji strelac, 12. marta, premijera. Nakon toga uživamo svi u bioskopima. Hvala najlepše.